gospodine Vasiću, da li je prilika da čestitamo jubilarnu pobedu? Jubilarnu petu. Tako je. Pa ja mislim da jeste. Pobeda ne dolazi u pitanje, samo gledamo koji je procenat pobede. Dakle, da li će biti, bit će sigurno više od 50%, ali koliko više, da li će biti 55% ili nešto manje, vidjet ćemo do kraja izborne noći. To je što se tiče lokala. Što se tiče Republike, imat ćemo preko 63% sigurno, što je negde na nivou, koliko sam razumeo iz medija, i na nivou rezultata koji Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka imaju u celoj Srbiji. Ja mislim da treba da budemo zadovoljni i moramo da budemo zadovoljni. 10 lista je konkurisalo na lokalnom parlamentu, svi su imali svoje neke birače i svoju podršku. Pre svega mi je drago što je izborni dan protekao bez ikakvih problema, što je izlaznost u Pirotu 55% i nešto više. Vidjet ćemo, kažem, pričam sve preliminarne rezultate, one koje mi za sada imamo, vidjet ćemo do kraja izborne noći kakvi su zvanični rezultati, na kraju i gradska izborna komisija će dati te zvanične rezultate, ali verovatno će se kretati ovo što pričam u postu. U ovom trenutku, kako stojite vi sa podacima, šta je ono što imate od... Mi negde stižu zapisnici, negde oko 30% biračkih mesta imamo obrađeno i podatke sam rekao ovi koji jesu. Mislim da je to već relevantno da se na tome stabilizuje. Moguće su neka pomerenja, ali to je to. Vrlo će biti zanimljiva borba za neke liste, da li će preći cenzus ili ne, s obzirom da je cenzus smanjen pa im pruža mogućnost da pređu 3%. I ako imate 55% izlaznosti na 47.000 birača, dakle negde oko 700 glasova je potrebno za cenzus. Prilike onoliko koliko ste trebali da sakupite i da bi izašli na izbore. Hoću da kažem da smo samo mi SPS imali punu listu, da su svi ostali imali i najbolje za Pirot imao dvotrećinsku listu, svi ostali su imali samo 19 odbraniških kandidata, ali dobro, zakon im to dozvoljava, omogućava. Čestitam svima koji su izašli na izbore, čestitam svima koji su ostvarili ove rezultate, čestitam i SPS-u i listi najbolje za Pirot. Vidjet ćemo da li će lista rođeni za Pirot, desnica, proći cenzus, za sada su tu negde na ivici, neki po nama prolaze, tako da ćemo imati zanimljiv lokalni parlament. To je to i vas, pretpostavljam, čekaju stare obaveze, ali nove radne pobede. Naravno, pa evo, ja od sutra već radim. Kada dobijemo zvanične rezultate, vidit ćemo koliko odbornička mandata dobija. I po starom dobrom običaju na nama je dužnost da sa svima razgovaramo. I sa onima koji su drugi, sa onima koji su treći, sa onima koji uđu u parlament, da vidimo kako je njihovo razmišljanje. I ja mislim da ćemo gotovo izvesno, potpuno izvesno nastaviti saradnju sa SPS-om. Za ostale nisam baš siguran, ali ostaje da sa njima razgovaramo.